Kada je imala 18 dana, Doroteu je njena biološka majka ostavila u Zvečanskoj. U isto vreme, jedan bračni par, Goran i Vesna Despotović, vodili su dugogodišnju bitku za potomstvo. Dorotea, beba sa nestvarno plavim očima punim ljubavi, čekala je baš na njih. A ovo je jedna božanstvena priča o usvajanju i drugoj šansi. Dobrodošli, ovo je Blic žena studio. Žene su tople, žene su meke, žene su blijede, žene su snene, žene su ukras prirode, žene su ženstvene, žene su ženstvene. Dragi gledaoci, dobar dan. Pre nego što vam predstavim moje današnje goste, zamolila bih vas da zajedno sa nama pogledate jedan video i onda ćete malo bliže se upoznati sa tim o čemu danas pričamo i nastavit ćemo priču nakon ovoga što budete pogledali. Kako, zašto sam usvojena i kako to sve znam? Danas sam snimala live i mnogo ljudi vas zanima kako sam ja usvojena, zašto sam ja usvojena i stvari vezane za sam proces. Tako da ću vam sad govoriti na par stvari dok se spremam za ručak. Ove priče će se pominjati moji biološki roditelji i moji roditelji. Kako to meni moji biološki roditelji nisu roditelji. Ja smatram da tebi roditelj zapravo onaj ko tebe odgaja. Mnogo sad imate primjera surogat majki u inostranstvu, u svijetu. Tako ja na to gledam. Jednostavno nisam iz nje izašla, ali mi je majka. Mene su moji roditelji usvojili samo sa 3 mjeseca. I usvojili su mu u Zvečanskoj. Zvečanska je mesto gdje se obično deca ostavljaju. Mislim, obično nego se deca ostavljaju kada ih se majke odreknu. Mene je moja biološka majka ostavila kada sam ja imala 3 dana, čini mi se, dok je prošla ona procedura bolnice i tako dalje. O svojim biološkim roditeljima neću pričati zbog njihove privatnosti. Znam ko su. Upoznala sam se sa biološkom majkom, ne zato što sam imala neku preteranu želju da ju upoznam, nego čisto zbog nekih bioloških stvari, da saznam svoje biološko prezime, zato što moji roditelji to nikako nisu mogli da saznaju, da se ne daj Bože ne bi desio neki incest. Oni imaju svoje porodice i mi nemamo nikakav kontakt, niti ja smatram da trebamo da imamo, zato što oni žive svoj život, ja živim svoj život. Znam i razlog svog usvajanja, ako vas je to zanima. Verovali vi meni ili ne, ja sam se toliko puta susrela sa jako ružnim komentarima na kontu toga da sam ja usvojena, to mi nikad neće biti jasno kako roditelji koji toliko žele svoju decu mogu tako da ih vaspitaju. Ja mislim da su deca koja su usvojena dobila toliko ljubavi i pažnje, naravno imaju onih koji nisu, ali u većini slučajeva, zato što njihovi roditelji nikako nisu mogli da dobiju dijete, pa su tom detetu dali sve. Tako bar bilo meni. I s obzirom da već imamo ćerku, Nikola i ja smo mislili u budućnosti za 10 godina možda, da i mi usvojimo jedno dete, jer je to jako lepa stvar. Šta vi mislite? Da li biste vi kad usvojili dete? Šta mislite o usvajanju dece? Pogledali ste o čemu se radi, a u Blic žena studiju su danas Dorotea, Vesna i Goran Despotović. Hvala vam mnogo što ste danas moji gosti i što ste spremni da razgovarate o ovoj temi. Hvala na pozivu. Hvala i vam. Znam da verovatno nije lako. Doroteja je tu prva probila led ovim videom na TikToku koji je veliku pažnju privukao. I prvo bih te pitala, ajde da krenem od tebe, nekako si nam ti ovde glavni akter i hvala ti zapravo, hoću da kažem još jednom, svaka čast na hrabrosti da podeliš ovu priču sa javnošću. Rekla si ovdje da te je biološka majka ostavila kada si imala 3 dana, je li tako? A tvoji roditelji, mama i tata, su te usvojili sa koliko? Imala si
Pa, u suštini, oni su mene usvojili sa 3 meseca, ali su oni mene nešto malo kasnije doveli kući sa 4 meseca i nekoliko dana. Uh-huh. A ona mene nije ostavila sa 3 dana, nego me je ostavila sa 18 dana. Uh-huh. Zbog cijele procedure koja se dešavala u bolnici nije bila u mogućnosti ranije, tako da to je to ispravka za taj da. Video. Da. A kaži mi, kada si snimila ovaj video na TikToku, zapravo kako si prelomila da to podeliš? Pa generalno na TikToku su komentari najviše dece, bili na mojim videima ranije, koja nisu baš imala adekvatno vaspitanje. Ja sam rekla neću moji videi da budu puni mržnje zato što znam da imam dosta da kažem što može da bude jako poučno i lepo. I negde sam odlučila da ta priča neka koja zaista nisam čula do sada bilo ko priča o tome i rekla sam ok, pitala sam njih šta mislite o tome da ja krenem da pričam o usvajanju, o celoj proceduri. To je bilo malo nećkanja, malo hoću-neću i krenula sam zato što sam videla da stvarno ljude to zanima i po lajvovima koje sam snimala i tako dalje. I u suštini tako sam probila led i sve dalje od toga je bilo, da kažemo, nekako podrazumevano da ću nastaviti priču. Pre toga verujem da je razgovarala sa vama, je li tako? Pre nego što je odlučila da to podeli. Vi ste, pre nego što ste se odlučili da usvojite ovu lepu devojku plavih očiju, punih ljubavi, borili ste se za potomstvo, je li tako? Koliko dugo je trajala ta vaša borba? Ta borba je trajala dugih 15 godina, puna nade i iščekivanja da ćemo dobiti dete, pa razočarenja, to se nije desilo i tako u krug, u krug, u krug, 15 godina. Bilo je mnogo teško, mnogo boravka u bolnici, mnogi bolnici, mnogim tretmanima bolnim. Mislim, nema u stvari stvari koje nisam probala, znači od alternativne medicine, posle naravno zvanične medicine, raznih drugih stvari. To je generalno bila velika bol za mene, zato što od uvek sam volala decu, što je moja mama pričala, stalno sam trčala za kolicima sa malom decom i prosto nisam mogla se pomirim sa činjenicom da ja neću imati svoje dete. Dobijali su naši prijatelji, rođaci. To je bilo, to se sve dešava, ali tako, 80-ih godina, ali da, tako? Da, od 85. 85. Je ta počela borba. Uh-huh. Teško je bilo, ali nekako, eto, uspeli smo. Kako ste prelomili da želite da usvojite dete? Pa to je bila teška. Verujem da, mislim, to je pitanje, mnogo parova se bori sa sterilitetom i... Mi smo... Gledajte, predrasude često ljude ostave u zatvorima. Moj kum, nekadašnji u Raški, napravi jedan, mogu slobodno da kažem, pod navodnicima zločin. On je usvojio devojčicu koja je bila bliznakinja. Dve familije su usvojile dve devojčice koje su bile bliznakinje. A usto su imali mentalnih problema. I onda je to mene sprečavalo dugo, sve do te poslednje vantelesne oplodnje koje je urađena s nekim slovenačkim mikrobiolozima u Beogradu. I kad sam video u kakvom je stanju supruga, da je to već ozbiljno zdravstveno stanje, ja sam jednostavno prelomio i rekao usvojimo dete i godinu dana posle toga smo je usvojili. Ali je trebalo i meni i njemu da prelomimo, jer mi smo planirali kao mladi bračni par da imamo 3 dece. I onda kada smo počeli da pričamo o usvajanju, nećkao se on, nećkao sam se ja. Znate, kada razmišljate, imat ćete svoje dece, imat će njegove zelene oči, moju visinu, moju kosu. I trebalo je vremena da prelomimo i da zajedničko donesemo tu odluku, jer da sam donela samo ja... Mislim, to ne bi stvari, bila vaša odluka. Znači, to je, nam je trebalo malo vremena da se dogovorimo i kad smo se dogovorili, to je išlo mnogo lakše. U smislu, mislim, lakše. Bile su te 3 vantelesne oplodnje, to su strašne hormonske terapije, udar na organizam, stres. Znači, vi dobijete terapiju da imate 10 jajnih ćelija, žena svaka ima normalna 2-3 jajne ćelije. Onda svaki put kontaktirate sa bolnicom i ona kaže, evo, dele se, super, embrion, samo da ubacimo. I tako je bilo 3 puta, super, super, super. I, nažalost, 3. put kad je bilo, to je bio slom za mene. Mnogo sam potonula i nekako sam se vratila u normalu, ali bilo je mnogo, mnogo teško taj poslednji put. Jer znate, kad sam bila u bolnici i kad čekamo tamo žene koje se leče od steriliteta, čekamo mi da vadimo krv i devojčice od 16 godina koje dolaze na abortus i mi mame koje one hoće da odbace, a mi želimo bebu. Ili šetate hodnicama i čujete kako bebe plaču, a vi vas bodu, dobijate hormonske terapije, svašta.
teško je to neko vreme, ali eto, pregurali smo. Dugačak je put bio 15 godina, ali kao što vidite, vredan. Pa vrlo vredan. I hoću da kažem to kad kažete da li će imati njegove zelene oči, njegovu visinu. Ja mislim da je stvarno ovo, eto, to nekako ste se prepoznali u toj Zvečanskoj. Ali hajde onda da se vratimo na taj trenutak. Verujem da ta procedura usvajanja, mnogi ljudi odustanu i zato što smatraju da je to birokratski vrlo zahtevno. Jeste. Ne odustanu na pola, nemaju volje ili ih to pokoleba. Da li ste vi išli onako s puno volje i vere ili ste nekad se pokolebali u smislu... Slušajte, ja sam bio... Ne zbog odluke o usvajanju, nego zbog birokratije. 20 godina sam bio vrhunski sportista i za mene reč na odustajanje ne postoji u vokabularu. Kad nešto odlučim da uradim, ja ne pitam koliko to košta. Kad smo otišli u Zvečansku i kad smo se upoznamo sa procedurama, onim osnovnim šta treba i kako treba, treba onih 11 papira od toga da gde živite, kako živite, šta imate prihoda, kako ovo, kako ono, da niste osuđivani, da li imate stambene uslove za to dete. 11 papira suma sumarum. A ono što je tu najbitnije, što ljudi misle, to moram da razbijem tu dilemu ljudima, da vi odete u Zvečansku i uzmete katalog i kažete ja ću ovu lepu bebu. To toga nema ništa. Vi završavate kompletnu papirologiju. Kad ste završili papirologiju, mi smo Teo videli prvi put kad je ona već bila usvojena. Nismo imali pojma kako je izgleda. Nekad je bila usvojena kad smo mi bili... Ne, kad smo mi dobili rešenje o usvojenju, tek onda smo mogli da vidimo. Ovo je upravo što ste vi rekli. Da ljudi ne misle da je to katalog sa bebama, pa odeš i izabereš. Sa crnim očima, sa crnom kosom, znači mi prosto nismo znali kako ona izgleda. Dok i nismo, znači prvi put smo je videli. Tu dilemu moram da rešim ljudima zato što oni misle odu tamo i izaberu bebu. Da, upravo su nas to mnogi prijatelji pitali, kao vidite, e, ovo mi se sviđa, ne može. To su te predrasude koje isto... I ono što si rekao da smo slali, znači... Slali smo svim centrima u Srbiji. Svim centrima za socijalni rad podneli smo zahtev. Cirkularno pismo. Da hoćemo da usvojimo dete. Jednostavno morate da se borite. A kako je trajala ta procedura? Ne tako dugo, zato što smo mi sve preduzeli što je bilo do nas. Pojavila se adekvatna beba. Mislim da oko godinu dana to prilike trajala. Pa mi smo krenuli u to. Van telesna je bila 2000. Znači usvojili smo te u 2002. Pa tako, godinu i po dana. Samo jedan primjer da vam kažem. Zašto je ona usvojena? 2001. ste mu usvojili. 2001. Pa to kažem. Krajem 2001. Da, godinu dana. Van telesna je bila recimo u septembru 2000. Znači godinu dana je to trajalo. Ali imali smo u svemu tome i sreće da se pojavilo adekvatno dete. Mi smo rekli u Zvečanskoj, ja sam... Kad su mi pitali šta vi hoćete, ja sam rekao, pa slušajte, nećemo dete koji ima mentalne probleme iz prostog razloga što sam 15 godina provodio po bolnicama. Znači, ako to znate, bit ćete obavezni da mi kažete. Drugo, ako već mogu da biram, onda hoću da bude žensko dete i da znate da je po genezi zdravo. Jer kad smo suprug ja počeli se zabavljamo, sam rekao, ako nigde neće da rađe troje dece, onda mi gubimo vreme. Ne rekla, ja hoću. Ako je pola da budu, ja kažem raznopolna, dve devojčice i deček. Kaže, ako budu istopolna, onda tri devojčice, molim te. Znači, ako sam već mogao da na izvestan način biram, onda sam izabrao da bude devojčica. I takav sklop okolnosti je bio. I zašto je ona došla s 4 mjeseca i 12 dana? Tad ponovo morate skupiti tih 11 papira. Meni su u centru rekli, treba će vam 2 mjeseca za to. Ja sam to završio za 3 dana. Svih 11 papira sam izabrao. Ali to je kad rešite, kad sportista reši nešto. Ne mogu stajati. To je stvarno mnogo papirologije bilo, da. Ali to što smo hteli troje dece i maštali, dobili smo našu ćerku, ona je 3 u 1. Ona vredi za troje. 3 u 1. Mi je zovemo 3 u 1. Rekao sam ja supruzi, kad sam vidio kakav je karakter, šta je kakav, ja kažem, slušaj, ti znaš koliko ja sebe cenim. To je nebo granica. Tebe cenim čim si sa mnom, ja te ne bi izabrao. Ali da smo nas dvoje dobili dete, ne bi bilo kao ona. Da. Ja sam to rekao da ona ima 3 godine. Ali taj trenutak kada... ste vi nju, rekli ste da niste znali. Naravno. Kada ste je ugledali i kada vam je prvi put došla u naručje. Najlepša beba na svetu. Kakav je to? Imamo slike iz Zvečanske kako spavam ovako, ne, ja to se stavio ovdje na srce i spavam. Znači, videli smo jednu plavoku devojčicu koja je odmah pružila ručice prema nama. Mislim, znate kako, to je jako čudno, kao evo sad idem u neku ustanovu i ja ću sad postati mama. Mislim, sve mame postanu mame kad su trudne, rode bebu i tako dalje. I mislim, jako sam bila uzbuđena kako će izgledati taj prvi susret, kako ću se ja ponašati, da li ću biti dobra mama, da li ću znati da je negujem s 40 godina. Miđe mi ona je odmah pružila ručice prema nama, mi smo obilazili smo je jednu, ne znam, da li mesec, nešto dana, to je procedura, imali smo posebnu neke kao roze... Kao mantila neke uzvečanske. Mantile. I onda bili smo prvo s njom, to je bio adaptivni period unutra, a onda smo bili napolju malo šetali i svaki put kad bih odlazala kući, zabolelo bi me jer je kuća bila prazna čim sam nju videla. A kada je došla kući? A pre toga moram da kažem nešto. To
to je ranije, izvinite što sad upadam s tim, ali 40 godina, pa to je ništa. To je možda tada bilo, u vaše vreme bilo, danas, sad je to već drugačije. Tako da, teći će nam posle Dorotea, ali mama je besprekorna mama, je li tako? Trudim se, trudim se. Ali kažem, to je jako bilo teško, radosno i emotivno. Ja sam nju tako, naravno, hranili smo je na flašicu, šetali to i onda... Tako jedan od najemotivnijih trenutaka je bio kad sam ja nju nosala u naručju, ovako ona meni prislonila glavicu, a stalno imala, mi to zovemo kvočku, stalno je bila namrštana, za razliku od posle kada je došla kući. U Zvečanskoj. I onda smo mi šetali pored... Kaže, bebe ne znaju. Ima tu jedan kao providan zid, da su one bebe koje već imaju 90 meseci u krevecima i ja nju ovako šetam, mazim i samo sam videla ručice kako ovako stavljaju ka meni da ih uzmemo. Znači oni... Bebe su jako čiste, negovane, ali prosto tamo nema mnogo ljudi da ih pruže ljubav. Imali su, kaže, čak i volontere koji dolaze, brinu o bebama, ne mogu dugo da izdrže, onda bebe pate. Ali eto, sa kvočkom je izašla iz Zvečanske, a prvi dani u kući su bili bez kvočke sa osmehom. Evo, još jednu stvar bih vas pitala vezano za taj period. Kad ste vi odlučili, vi živite u Raškoj, tada ste živjeli u Raškoj ili ne? Ne, u Zemunu. Tada ste živjeli u Zemunu. E sad, sve jedno, zanima me kada ste vi doneli odluku o usvajanju, to verujem da nije bilo toliko često, zanima me kako su ljudi reagovali, kako je okolina reagovala, šta ste slušali, da li ste imali podršku? Pa naši prijatelji su uglavnom reagovali, oni su znali koliko moja supruga voli djeci, jer oni su sve govorili, tebe kad vidimo odmah nam je lakše, ti uzmeš bebu ili dete koja ima godinu, dve, tri. Gde god sliši na rođendane, bebicene ili devojčicama pravila frizure, garderobu, mislim, obožavam decu, prosto obožavam decu. Bilo je nekih predrasuda, naravno, što nas nije doticalo, ali naši najbolji prijatelji su bili oduševljeni, jer prvi dan kad smo mi nju doneli, odnosno drugi dan, prvi dan su doneli, oni su svi došli i ona je spavala. Drugi, prvi dan. Bila je jako dobra beba. Prvi dan došli su popodne odmah, sa tortama. Oni se sve nacrtali tu i sad sve čekaju da se ona probude, da je vidi. Mislim, to je toliko bilo, bili su toliko srećni. Mislim, delili su tu sreću s nama jer znaju da smo se mi 15 godina borili, da je to mnogo, mnogo teško bilo. A i ona je u potezu ustrećila šestoro ljudi. Meni svastika nema deci pošenog, ona je dve godine starija od moje supruge. Dede i baba su jednom Tako da je šestor ljudi u danu. Znači ona je odrastala sa mnogo ljubavi. I to je ta ljubav i ta druga šansa o kojoj govorimo sve vreme. Znači bila je to šansa, druga šansa i za vas i druga šansa i za tebe. Je li tako? Jer je ona usrećila stvarno dosta ljudi. Mnogo ljudi, a vredi i za troje. A i samo da se nadovežem, ja sam bila prva unuka, ćerka i sve što znači ženske strane u obe porodici, tako da su to bile posebne privilegije s te strane, kako si vole da ovečice. Znate, baka i deka, nažalost, moji su roditelji preminuli pre nekoliko godina, ali moja mama je nešto bila bolesna i onda sad kad dođe deka je zagrli, kaže dedino i onda kaže kod bake dođe ti si bakin antibiotik, ti si za nju antibiotik. I ona je stvarno bila za njih antibiotik. To je takva ljubav bila, ja ne mogu da vam opišu. Između bake i deke i nje. A tvoja prva sećanja na detinjstvo i na odrastanje? Kakva su? Sad će da me mama pogleda popreko, ali imam jako selektivno pamćenje. Ja ne znam zašto ja pola stvari zaboravim. Tako da se ja u suštini sećam svih rođendana, svih tih lepih stvari, novih godina i tako dalje. Ali ja sam bila relativno mala, tako da ja se niti sećam tog perioda u domu, niti se sećam tih prvih dana kao što se sećaju onih prvih meseci. Ali u suštini znam da sam ja kroz odrastanje od nje imala sve najlepše torte, igračke, proslave, haljine, frizure. I naravno kako je onda prolazilo vrijeme. Pre sve ljubav, pre sve. Pošto moj otac nije emotivan tip. Kako je prolazilo vrijeme i kad sam napunila tamo negde 15 godina, onda je shvatio da može sa mnom normalno se priča, pošto više nisam tako dete. I onda je baš onako... Udri da me vaspita, što se kaže, za sve što je puštao nju da se... E sad ćemo da pustimo neke fotografije vaš tvog detinjstva i rođendana i tako dalje, pa ćemo malo da komentarišemo, da vidimo, da se prisetimo tog odrastanja s puno ljubavi. To će propustiti njima, oni su toga ipak bolje seći, njima te slike mnogo više znači. Tako da vas molim režiju da nam pusti neke od fotografije. Evo, recite nam ova fotografija. To je moment kad smo je uzeli iz Zvečanske. I primećate da je moja draga supruga u trenerci, a ja u odelu. Zato što kad sam bio kod one pravnice koju sam pominjala, mi je rekla da uzim sutra za rešenje. I kad sam okrenuo telefonom i drugi bedro kravatu, javila mi se gospođa, neću da imenujem, koja je tad bila sekretar u ministarstvu i rekla šta vi mislite da je vaše dete jedina obaveza koju imamo. Slušajte, rekao gospođa, nemoj da ja povlačim veze, ja znam šta vi radite. Ako me ne bude čekao rešenje 11 sati, bit će problem.
ona je otišla u Zvečansku, ja sam otišao u ministarstvo. Naravno, sam uzeo rešenje i došao po dete u odelu. A gospođa je bila u trenerci jer nije vela sopstvenu suprugu. Nije očekivala. Znači, ona slika... Sa kojim je već živjela 16 godina. Ta slika je prva iz Zvečanske i ispred Zvečanske. To je ovaj moment kad smo iznali Zvečanske. Na pragu Zvečanske. E, zato je malo trenerci, a tata u odelu. I to malo, sad već kreće da se malo pomera ta mantilica. Ono sam rekao, malo rekao, spavamo ona i ja u Zvečansku. Da, to smo imali te mantiliće i to je adaptivni period. Uhvatila sam ih oboje na slici. Da, ovo je isto u Zvečanskoj. Isto u Zvečanskoj dvorištu. Ovo je već koliko godina? Ovo je već kod kuma u Poreču. Da. To si možda koliko, 4 godine možda, jel? 4-5 godine, tako. Evo je osmeh sad kod kuće. Da. Ovo je već osmeh. Posle više nije skidala osmeh. Kočka se više nikad nije pojavila, nego se iznervira na ljudi. Ali to sad... Da, ovo je bio neverovatan trenutak. Neverovatan trenutak. To je zapravo simbolika imena, jel tako? Dorotea, dar od Boga. Pa upravo sad, kad smo bili u Raški, krenuli smo tu proceduru da promenimo ime zvanično. Ona je Teja Despotović. Međutim, ja kad smo joj davali ime, pošto smo supru i ja imali u vidu Teodoru i Stefana tamo danih 80-ih, i kad je ona došla, jednostavno u tom momentu nisam bio dovoljno pametan i nije mi palo na pamet. Tek kasnije, pošto godinu dve, kad sam analizirao imena Teodora i Dorotea, razlika je samo u tome što je Teodora prevedena na srpski Božidarka, od Teos i Doros, a Dorotea je od Doros i Teos, ali to ne možete prevedena na srpski, to je dar od Boga. Ona je za nas i za sve bila stvarno dar od Boga i to smo mi odlučili još tad. Međutim, ja sam mislio da mora da ima 18 godina. Sad kad smo otišli u Rašku, kažemo, glavno i sa 10 godina promeni ime, i sa 12, i sa 15, ali ako inače sve znam, to nisam znao, tako da dobro, završimo sad. Ali kako god, ona stvarno jeste dar od Boga i to ime i treba da nosi, jer to ime upravo to znači. I Doroteja Despotović lepi ide uz prezime, bez obzira što je dugačko. Tako je, ima veze. A inače, Teodora Despotović je, ili Doroteja Despotović je danas mama jedne devojčice, je li tako? Tako je. Koja ima koliko 14 meseci, koja se zove Emilija. I verujem da ti sada, kada imaš svoje dete, u 21. godini, jel tako, si odlučila da rodiš dete? U 20. U 20. Da ti sad cijela ova tvoja životna priča ima neku posebnu težinu, jel tako? Pa, iskreno, meni ta priča nikada nije imala težinu, zato što, kako su oni rekli, oni su mene od prvog dana jednostavno pripremili i rekli su mi da sam usvojena. Meni to nikada nije predstavilo nikakvu temu u životu, nikakvu emociju, ništa. Nisam imala nikakvo mišljenje. I sad kad sam nekako postala ja roditelj, ne znam kako neko može da da svoje dete. Na to mislim. Kao, baš ne znam. Kao, baš je bez veze nekako stvar. Verujem da je jako teška, da nije laka, da moja biološka majka nije uradila baš toliko laku stvar za sebe, ali ne znam, ja to ne bi mogla da uradim i to sam sigurno potvrdila sad kad sam i ja majka. A i odlučila si se da postaneš mlada mama, i iz razloga što, da kažemo, eto, imala si i neku predistoriju u smislu borbe za potomstvo i da bi i podarila i tvojoj porodici još jedan Boži dar, da kažem, ljubavi puno, koja se samo umnožava u vašoj porodici. Pa, u suštini, ja decu nikad nisam volela, ne znam iz kog razloga. Kad sam bila manja, ja sam rekla da dete nikad neću imati. I ja kada sam ostala trudna, oni meni prvo nisu verovali. Ja sam trudna, rekli su kao, idi prvo ti kod ginekologa, pa ćemo mi, ja znamo da si trudna, test mi ništa ne znači. I kada sam donela taj rezultat, kada je bilo i otkucaj srca i svega, meni tata rekao, ja sam mislio, ti pre 35. dete nećeš imati i ja nikad unuku neću dočekati, ili unuka, nebitno. I ja sam rekao, ja sam, još kad sam bila manja, ili ću biti mlada majka, ili neću uopšte biti majka, zato što, ne znam, neko moje tad razmišljanje čudno. I ja sam čak rekla, sa 17-18 godina, meni je to nekako bilo, ne mogu kažem normalno, nije normalno biti roditelj sa 17. Ja sa 17 nisam ništa znala, ali ja sam opet ostala trudna sa 19. Ali opet, nikad niko nije spreman za dete dok ga ne dobije. Da li imao 15 ili 45, stvarno, ono, to je stvar koja se uči i koja se uči na svom primjeru, ne uči se na komšinom primjeru. A definitivno jedna od stvari koje su me podstakle da bude mlada majka je zato što su oni jako dugo čekali svoje dete i htjela sam da dočekaju svoju unuku, to je unuče,
u mladim danima. Još uvek su oni mladi. U dobrih godinama i zato što je tata hteo još jednu devojčicu, tako da evo sad je tu. Naravno, ja sam uvijek za devojčice. Žene su generalno bolji deo planeti, ja sam uvijek na ženskoj strani, tako da... I to je činjenica. Kad bi žene vladile planetu, mi bi bili raj ovako. Bilo bi lepše, da. Ovako smo pakao. A generalno, mi smo sad u situaciji da možemo da je pomognemo, jer... Da je rodila dete kao što sad rađa s 30-35, mi bi već bili nekim godinama da ne bi mogli da je pomognemo. Sad možemo i to sa ljubavlju i zadovoljstvom. I moram da kažem, stvarno ja mislim da naša ćerka nije mogla da ima bolju babu i dedu. Oni su stalno s njom, ona po ceo dan viče baba, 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 baba. To je najviše izgovorena reč od kako se ona rodila. I mnogo više voli da provodi vreme sa njima nego sa nama, pošto smo i malo stroži muž i ja. I onda ne može baš kada ona hoće. Dede i babe služe da razmaze decu. Pa naravno. E sad, htela bih da se vratim na taj trenutak koji je za roditelje koji su usvojili dete posebno težak i veliki je izazov kada i kako reći detetu da je usvojeno. Kako ste vi to odlučili? Kada ste rekli Doroteji? Pa vrlo rano. Kad smo počeli da shvatamo da ona već neke stvari kapira, koliko mogla da ima? 3-4 godine. Da. Počeli smo da je pričali da smo mi nju izabrali iz velike bele kuće. Samo su govorili da smo iz velike bele kuće. U stvari suština zašto smo mi sve ovo snimali, izvini što te prekidam, znači od prvog dana, videli ste sve slike, znači namjera nam je bila, naravno da nikad tu informaciju od nje ne sakrijemo i upravo je tako ona povremeno gledala i onda smo mi rekli evo vidiš što ti je velika bela kuća, tu smo mi tebe izabrali i tako dalje. I onda je ona jednom trenutku pitala, čini mi se da si pitala Teja, ali kad ću ja da dobijem brata, jer je imala vjerojatno i drugarice neke koje su imale braću i tako dalje. Ja sam rekla, mama tebe nije rodila iz stomaka, nego iz srca, a mi sad imamo suviše mnogo godina da uzmemo neku drugu bebu. I prosto informacije o toj temi su išle u skladu sa njenim uzrastom godinama, ali ona je povremeno to prelistavala i svesna je bila toga. Ali tada sa 4 godine, verujem da... Tada nisi ne, to još nije bilo svesna, ali je tu informaciju negde primila. Tako da. A kasnije taj prvi neki razgovor kada si ti, kojeg se ti sećaš o tome, kada se desio? Koliko imala godina? Moglo da je negde pre školu, jer ja sam imao jednu dobru pričicu da ako je neko upotrebi kao argument to što je usvojena, da stane ovako i da kaže ti kakva si, tebe niko ne bi ni usvojio. Znači, generalno, ja sam se pravda možda i pribojavala tih nekih reakcija. Znate kako, deca su mnogo surova i na najmanji neki problem ili razmiricu deću može da se reaguje da nju rani. Ali mi smo se trudili da nju osnažimo da ne može tako neka reč izgovorena ružno da je uvredi. I kada si ti tu informaciju prvi put čula, kako si se ti osjećala? Jesi to, kao što kažeš, primila k znanju i... Pa, meni je ta informacija, ja ne znam kad sam je prvi put dobila, ja sećam da sam njih jednom pitala kao neke informacije o mojoj biološkoj majci. I iskreno, to je sve što ja znam. Nikad nisam ja bila da se ja sećam previše znati željna. Ali smo te informisali, znala si od malih nogu? Ne, imala sam ja figuru majke, imala sam figuru oca, imala sam roditelje pored sebi, nikad me nije falio deo, pa ja sad tragam, ja lutam, ja pokušavam da je nađem. Možda se desio nekad, ono, kad sam bila tinejdžerka, pa kao neka kriza, da pravim haos od, ono, od muve pravim slona i tako dalje, ali nikad ovako da ja sad kažem, da, kao, hoću da je upoznam, hoću da nađem, ja se osjećam loše, ja se osjećam odbačeno, nikad, nikad, apsolutno. Ali taj, isto, meni se čini da ste vi, Gorane, tu vukli možda glavne konce, ako se ne varam, što se tiče donošenja tih hrabrih odluka, čak i te, da ona treba da upozna svoje biološko. Pa ja sam imao 16 godina kad ona ima pravo da traži svoje biološko poreklo, rekao da ima to pravo. Po zakonu. I da samo ona može da ga iskoristi, jer njoj je promenjen matični broj, promenjeno mesto rođenja, sve je promenjeno. I ta njena majka, ako želi da je ikada više vidi, ne može nikako. Krivično je zaprećeno, znači ne može ni da je traži, niti bilo šta. Takav je zakon, prosto. Znači, zavisilo je samo od nje, hoće li ona imati želju da upozna tu ženu, da je pita za razloge. Ima pravo na tu želju, da. Naravno. I ona je čekala neki godinu dan, otprilike je napunila 17,5 godine imala, ja mislim. Tad je rekla, ja bih, ja sam to organizovao. A kako ta odluka u tebi se zrevala? Ja ću sad se nadovežem na ovo, pošto on zaboravio jedan jako bitan deo, ja nju nisam htjela da upoznam. Opet, nikad mi nije trebalo, nikad mi nije falilo, nisam imala potrebu, nije me zanimalo.
jednostavno nisam imala potrebu. Međutim, on je sedao sa mnom danima, da ne kažem mesecima, i on je meni objašnjavao zašto bi nju trebala da upoznam, da bi trebala da saznam biološko prezime svog biološkog oca, da bi trebala saznam njeno trenutno prezime, pošto se ona preudala i tako dalje. Jer te informacije nisam drugačije mogla da dobijem. I onda sam meni poslala zahtev zbog njega. I ona nije odgovorila dosta dugo, zato što je ona isto hoće, neće. I na kraju je rekla kao, ja sam ipak došla, ne znam zašto, kao, eto, ja sam tebe tražila po tim mojim biološkim imenom i prezimenom. I u suštini tako smo se mi upoznali i to je bio jedini i prvi put da smo se mi videli. A taj susret, gde se odigrao? Taj susret se odigrao u njenom rodnom gradu. Pošto ne bi sad pričao bilo šta o tome, čisto iz privatnosti. Da, da, nego zanima me taj osjećaj, htjela bih to i vas da pitam, kako ste se vi osjećali? Ja sad moram da se ubacim tu, pošto sam za to ja kriva, jer sam imala 17 godina i bila sam jako ishitrena i grozna. Ja sam tad kad sam išla da se upoznam sa njom, insistirala da Vesna ne ide, odnosno moja mama da ne ide. Zato što je ona veoma nežna osoba, ona je veoma emotivna, ona je veoma ranjiva. I ja znam kako bi ona tad reagovala, a ja sam znala da ja idem s njom da se upoznam. Bukvalno zbog tih informacija. Znači, bukvalno me ništa dalje nije interesovalo. Tata je vozio, išli smo sa socijalnim radnikom. I to je ono što meni sada stavljaju reči u usta. Od tog dana ja sećam, ja sam mi pružila ruku, ona je mene zagrila, meni ruka ovako ostala. I da ona to recimo videla, ona bi se raspala i plakala bi 3 dana, verovatno. Tako da zbog nje ja sam rekla da ona ne ide i ona je to ispoštovala i hvala. I izvini, jer sam bila grozna. Ali mi je bilo jako teško kad su oni otišli, a ja sam ostala kući sam. Nisi ništa propustila. Rekla je Teo da ne može da bude više prostorije sa njih dve jednostavno. To je bio, po meni je to potpuno razumno. Vrlo je teška situacija. A teška je situacija, da. Ali opet ne zbog mene, nego samo eto zbog nje, jer ja gledam ženu koja mene rodila, imam 0 emocija, 0 svega, ona plače, ona bi plakala, ne bi smirivala nju, smirivala bi mamu i onda bi bilo haos, slom. Mislim, to mi stvarno nije trebalo. Htela sam bukvalno da saznam 5 stvari. Ali to je velika stvar u životu, jer je ona tu po meni zaokružila neki ciklus i cele te informacije, odakle, šta je, što većina dece koja ne upozna svoje biološke roditelje i pita se zašto, kako, zašto. Tako da ona, čini mi se, je... Zatvorila je krug, zna iz koje familije, odakle, zna zašto je morala da bude datana usvajanje. Da, jer mora, to bi to ti hopka, verujem, nekako prirodno je, možda ne sad u tim godinama, ali kako prolaze godine su više i više. Sigurno, zašto me je ostavila, mislim, nekako treba da znam. Mislim, svako ko prolazi kroz tu situaciju, ali vama je, ja mislim, ti sati, ne znam koliko je trajao susret, ali to je sigurno trajalo kao večnost. Pa za nju da, jer je ona ostala u Beogradu sama, mi smo bili tamo, pošto je ona organizovala da dođu i tetke i ujaci, bila je puna kuća za te i za mene je bilo turbulentno, previše ljudi u jednom danu, a supruga je ostala sama u Beogradu i naravno za nju je bila najteže da provede tih 7-8 sati koji smo bili odsutni ili 10 već. Ali nije bitno sve kako sam se osjećala, bitno je da je ona saznala šta je htela i da je zaokružila celu tu priču, da nema dileme danas, sutra, evo ima sad i svoje dete, tako da... Da. To je značilo njoj. Da. Bez želje da ulazim u detalje u smislu odluke tvoje biološke majke, ali verujem da vi niste imali nikakve informacije, jel tako, o tome kako, zašto, ko je ona, ili ste morali da znate, ni vi niste znali, jel tako? I onda ste saznali nakon tog razgovora neke detalje. Da. I sad, ovo što si rekla, da kada si majka, ne možeš da shvatiš da neko može da odustane od svog deteta, bez obzira na uslove. Ono što si ti podelila na TikToku je činjenica da je ona mlada rodila tebe iz veze sa starijim muškarcem, dosta starijim, i da je to bila neka greška i tako dalje. I sad kad to obrađuješ, kad procesuirate tu informaciju, potpuno onako i objektivno, ako pogledamo sa distance, i kao neki film kad gledaš, kako vi to objašnjavate kao roditelji koji su se dugo borili? Mislim, bez želje za bilo kakvom osnovu. Različite su životne okolnosti, različite su sredine u kojima živimo. Radovan Damjanović, ovaj naš poznati lingvista, istorični običaj da kaže, ako ne znate duh vremena, ne znate ništa.
Znate, nije isto biti 19 godina majka u Beogradu i biti u nekoj lokalnoj sredini u Srbiji. Pitanje je patrijarhalna jako porodica koja nije mogla da... Pitanje vaspitanja, pitanje ko je komandant u kući. Znate, ljudi lako, najlakše osuđivati. I reći, ona je to ne bi uradila. Mi smo nikad loše njoj govorili, nikad, nikad. Ja sam kad sam upoznao rekao hvala što ste meni poklonili dijamant. Jer to je činjenica. Ona je nama poklonila dijamant. Da, on je to uradio, zagrlio je njenu biološku majku i rekao hvala što ste nam poklonili ovaj dijamant. Jer ona to zaista jeste, ona je posebno dete po svakom aspektu. Sad je već mlada žena, nije više dete. Kažem, to je situacija takva bila da je ta žena bila iz patrijarhalne porodice, da je tako u tom trenutku to nije bilo prosto prihvatljivo. Mlada i... I jedna od stvari zbog kojih ste vi hteli da ona upozna svoju biološku majku je zato što ste rekli da mora da zna kako se preziva zbog, ne daj Bože, incesta sutra ili nikad se ne zna koga će sresti, jer je velika porodica. Morate znati korene. To su njeni biološki koreni, to ne može da se promeni. Znači, da vidi kakvoj familiji pripada, da li je to neka normalna familija, da li su neki rudaci, da li je to normalna... Da su zdrave porodice, saznali smo da su zdrave. Jednostavno, to su vaši biološki koreni, vi to ne možete promeniti, hteli i ne hteli. Genetika nosi svoje. Tako da sam ja iz tog razloga hteo da ona zna kojoj porodici biološki pripada. To što je ona naše dete, što smo mi vaspitavali od trećeg meseca, to je nešto što smo mi uradili za nju. Ali ona je donela sa sobom svoje nasledstvo. Nisam i ja dao ovakvu lepotu, plave oči i ostalo. To je biološko nasledje. To je opet neka sudbina. Ja mislim da je tu neku umešao prst. Pa ništa se u životu. Evo, svi smo visoki, one su 80. Ja kad sam vas videla, ja prosto... Nema slučajnosti u životu. I verujem, tu sad kad pričamo o tome, eto, to je možda... Možda, eto, verujem za vas, prošli ste mnogo toga i može to da bude i bolno, a možda može da bude i izvor nekih smešnih situacija. Ljudi koji ne znaju vašu priču, pa sad kažu, vide vas sa njom kao to pljunuti tata. Da, to je priča bila. Šta kažete, ili ima nekih tu, ili tata, ili mama, ili... To je, ja to nisam primećivo, kad mi je ova žena u ministarstvu, ona je imala 4 meseca, kad mi je to rekla, ja sam već tu bio iznenađen. Ali kuma od moje svastike, koja u Nemačkoj živi, ma bitno je, ulazi u baštu i sad vidi nju, vidi mene. I ja, kaže, Gorane, a ona zna Vesnu dovoljko. Kaže, kako dete ima sve na tebe, nema ništa na Vesnu. Ja kaže, manja dete je usvojeno. I tako jedno 6 puta dok me ona nije pobrala da je dete usvojeno. Da, mi sad se šalim. Bilo je mnogo takvih situacija. Bilo je situacija takvih na stotine, bukvalno. Jer oni su oboje visoki svetloki, visoko čelo i svetla kosa. Tako da nema slučajnosti. Život je precizno urađen plan od ovog odozgo. Mi tu samo možemo da mislimo da smo pametniji od njega i ćemo bolje isplanirati. Završni plan je uvek u njegovim rukama. Tako ja gledam na život. A, Dorotea, ti kad si sad to saznala i tako dalje, da li si imala nekada ili kroz odrastanje ili sad kroz eksponiranje na društvenim mrežama neke ružne komentare? Ja sam imala... Volim da to podeliš sa gledalcima zbog svih ljudi koji se odlučuju na usvajanje i zbog dece koje su usvojene. Mislim da je važno da to čuju i da budu spremni na sve okolnosti, ali isto tako i da čujemo tebe kako si se ti lično... Meni je ono fascinantno mi je koliko ona je stabilna i sigurna u sebe i... Pa tata je to napravila da bude samouverena, to je sve u samouverenosti. Ja se na svu sreću nikada nisam u životu susrela sa komentarima tokom odrastanja. Sa komentarima ti si usvojena, kako kada ti se smijemo ili bilo što negativno. Do momenta dok nisam upoznala svog sadašnjeg muža, pošto on iz Bosne, iz Brčkog, ja ne znam, ja to mogu da okarakterišem kao samo sindrom malog grada, da je ljudima dosadno, pa oni kopaju šta treba i ne treba. Ja sam dobijala na Instagramu strašne uvrede, čak sam i objavila skoro da sam ja kopile, da imam sindrom usvajanja, da će moje dete biti nevoljeno, da će to preneti na svoje dete i tako dalje. To su komentari koji su meni uvek bili smešni, me to nikad nije životu povredilo, ali se sećam, tad sam bila trudna kad sam te poruke dobila. To je mamu toliko povredilo, ona je plakala 2 dana i rekla mi smo tebe stalno od ovoga čuvali, a ja gledam u fazonu, pa meni žena koja verovatno gleda zadrugu došla to da napiše, pritom žensko mi piše te poruke. Rekla, pa i ti si majka. Ti si svom suprugu to rekla, je li tako, odmah kada ste se upoznali? Verujem da sad možda razmišljaš o tome sutra kada tvoja Ema bude velika, da ćeš joj ispričati tu priču, a kao što smo čuli u videu, rekla si da biste voljeli da možda za nekih 10 godina i sami usvojite dete, je li tako? Da. On zna sve. On zna ko je ta žena, on zna sve detalje koje ja neću iznositi, zna kako moji biološki roditelji izgledaju.
I on je meni milion puta rekao, ti na njih ne ličiš, ti si pljunuti Goran, ti nemaš nikakve veze sa njima. On je to prihvatio totalno lagano, on je rekao, ja hoću da imam jedno dete usvojeno ako budemo bili u mogućnosti. Rekao, naravno, što da ne. Jako lepa stvar, jako plemenita stvar, ali opet, tolike su liste čekanja za dete što su oni živi primer. Da bi bilo stvarno sebično da uzmemo nekome ko se bori dugo godina za dete, mi, dete koji već imamo decu. To mi je nekako bez veze, ali opet ako bude prilike, naravno da ćemo želeti i uzeti dete. E sad, htjela bih možda za kraj da vas pitam ono što je meni zapalo za uši kada si... Zapalo za uši. Ono što mi je upalo u uši kada si ti pričala o tome šta je usvajanje, šta nije usvajanje. Da je to druga šansa i da šta znači biti usvojen. To ne znači biti odbačen, jel' tako? Usvajanje nije loša stvar, usvajanje je prelepa stvar. Usvajanje je druga šansa, novi početak. Ja sam imala groznu priču s te biološke strane. Ja sam bila greška iz mladosti, kao ne meni to rekla. Ti si greška iz mladosti, kao ti si dete između žene koja je imala 19, devojke 19 godina i čoveka od 30 i kusur. To je to. Ja da sam odrastala u toj porodici, em što ne bi imala oca, em što ne bi bila vanbračno dete, em što bi to bila sramota za ceo taj grad, što i dalje jeste jer se o tome zna. A došla sam u porodicu gde sam dobila podršku, savete, ljubav, ma sve u životu što mi treba, ali ne mislim materijalno. Ja sam od njih najmanje materijalno dobila, a mogla sam dobijem najviše od to što su bivši košarkaši. Njih to nije interesovalo. To je ono što kažu bogati otac i romašni otac. Apsolutno ta ista priča. Oni su meni dali sve na svetu da izrastem u čoveka kakav sam danas, bez jednog dinara. Ne jer nisu imali, jer nisu hteli. Jer nisu hteli da budem kreten sa parama koji ne zna šta će da radi, već su bili pozivno ne, ti si naše dete, ima da učiš sve od starta, da imaš stavove, da budeš prvo čovek pa sve ostalo. I to je stvarno stvar koju ću da naučim svoje dete. Da prvo bude čovek pa ti radi šta hoćeš. A da li vas nekad, evo sad ovaj susret je prošao kako je prošao, da li razmišljate da je to kraj? Da li znate da je to kraj što se tiče tih susreta? Da. Za tebe, apsolutno. Da. Ali vi imate neku zebnju vezano za to? Da li će ona poželjeti ponovo nekada da, ne, da vidimo? Ne, ne, apsolutno. Apsolutno. Ne možete nikog silom zadržati. Ona to ni ne želi. Nije uspio, niti... ona je želela samo da sazna da je ona srećna, da je zdrava, da je dobro odgojena. Nisam bila, ali tako ste mi rekli. I to je bila suština. Mi tada, kada smo se upoznali, ona meni rekla da ona ima svoju decu. Moji biološki otac ima svoju decu, oni imaju svoje porodice. Ja sam, da budem gruba, ja sam greška iz mladosti koja treba da ostane u prošlosti. Apsolutno je prošlost, ja sad njima ne mešam u njihove živote, oni meni u moje. Ona zna da je postala baba, kako da kažem. Nije se javljala, ne interesuje je, mene ne interesuje ona, tako da nekako niti ja osjećam mržnju, ljutnju, bez bilo šta, niti ona. Jednostavno, ona ima svoj život, ja imam svoj život. I nekako, kažemo, ide logičnim putem kako treba da ide. Videle su se obe, znaju za ovu drugu da je dobro. To je najvažnije. To je to. Da. A rekla si samo još, to bih voljela da podcrtamo, hoću da vas pitam posle na kraju vezano za poruku koju možemo da kažemo svima koji se nalaze u sličnoj situaciji, da rekla si da ti je to... Da kada si to objavila, da te ne zanima i sve to, da si isto dobila neke ružne komentare? Pretežno deca od 12 do 15 godina su mi pisala kako ja ne mogu da se odreknem svoje biološke majke, kako je meni majka ona koja me rodi, kako ja to ženu moram da poštujem. Ona mene ostavila, ona se mene odrekla. Znači, na papiru se potpisala, se ona mene odrekla sa svojih 18 dana. I to je jedini način ili tri dana, ne znam, za iskreno. Potpuno usvojenje kada majka potpisom... Kad se potpuno odrekne svog deteta. Znači, ona je napisala, ja se odričem, prijatno doviđenja. I kako ja onda da kažem, ona mene... Ni ona meni majka, ni u jednom ludilu mozga. Apsolutno, to ne postoji kao opcija. Jel si me odgajala? Jel si bila tu za moje rođe? Jel si bila tu kad sam plakala? Jel si me savjetovala ikad nešto u životu? Jel si me videla? Nisi, kako si majka? Šta si mi na papiru, majka? Nisi, ni to. Tako da jednostavno ne znam šta se drugi ljudi petljaju oko tog dela kako se ja nosim sa tim, dok priča uopšte nije o tome, već da se podigne svest da se to dešava i da ima situacija puno. I u krajnjem slučaju da neka deca izvuku pouku da ne treba da budu sa ljudima koji su 20 godina stariji od njih, koji imaju porodicu i pričaju kako će da ostave svoju porodicu zbog deteta. A za kraj bih htjela da vas pitam šta biste...
poručili ili dali kao savjet roditeljima koji prolaze isti put koji ste vi prošli, koji razmišljaju o usvajanju? Šta mislite da je najvažnije? Negde smo neke stvari i pomenuli, ali evo za kraj možda neku poruku, savjet, podršku. Znate, Dučić kaže, volja i akcija, to je jedini život. Ako žele dete, neka krenu u akciju. Sigurno će oni biti dobitnici. Jer odgajati dete je iskustvo kad ne može se prepriča, mora da se doživi. A da ne dozvolimo da našu decu usvajaju stranci, da deca odlaze iz ove zemlje. Zašto? Pa toliki bračni parovi u ovoj zemlji čekaju decu. Ali neka se potrune, daju sve od sebe. Neka traži i veze i vezice i sve živo. Neka se izbore za to dete. Neka pokažu da im je stalo. Moraju da budu uporni. Da čekaju katalog pa da kažu ja biram ovo dete. To ne postoji u realnom životu. Moraju da budu uporni i istrajni. Jeste da sad ima mnogo roditelje koji imaju problem sa decom. Da budu uporni, ne znam šta drugo da kažu. A u svakom slučaju čeka ih težak put. Imam ja da dodam isto jednu stvar, pošto sam pročitala komentar u nekim novinama. Kako sam ja njima bila utešna nagrada posle toliko godina i kako sam ja to došla kao ono, preboliš dečka, kupiš maltezera, tako su ga sročili. Da, bilo je grozni komentar. Dete koje se usvoji nikada neće 100% popuniti tu rupu, ali 99% hoće. Jer taj 1% su ipak i geni, i ta trudnoća, i porođa, i milion stvari, i raz na primjer prošla kroz to, i ja to znam dok ona nije, i taj deo će uvijek faliti. Tako da, da, dete će da apsolutno bude tu dete, ali nije utešna nagrada, ali opet nije ni 100%. I u to sam sigurna. Oni možda mene... Ti si 110%, samo da znaš. Trostruka, trostruka Božja nagrada. Mnogo vam hvala još jednom. Za mene je ovo jedna zapravo božanstvena priča o ljubavi. I to je ono što je najvažnije. O ljubavi i podršci. Mnogo vam hvala. Hvala na pozivu. Hvala i vama. Hvala i vama. Nemam ništa drugo više da vam kažem. Hvala vam što ste nas gledali. Gledajte nas ponovo naredne subote u 6:15. Doviđenja. Žene su stvarno...